Dobro veče, dragi Vitosloveni, dobro veče, dragi Vitoslovenke. Evo nas ponovo na Kliker kupu SFRV. Ovo je treća trka i nalazimo se u baru u Virtu Crnoj Gori. Moje ime je Josip Đorđević, a ovo je prvi program Vitoslovenske radiotelevizije. Evo za početak rezultati iz prethodnih trka. Videli ste pojedinačne, ali i ekipne rezultate. Ovo su naši takmičari, za početak vozači Virto Hrvatske. Za njima slede vozači Virto Bosne i Hercegovine. Tu su vozači Virto Slovenije i naravno vozači Virto Srbije. Za njima slede vozači Virto Crne Gore i na kraju vozači Virto Makedonije. To su sve već lica koje jako dobro poznate, to su naši najbolji vozači, najbolje što Virtoslavije može da ponudi u ovom trenutku što se tiče vožnje, brzine, ali tako, i uzbuđenja. Čekamo da počne trka, samo što nije počela. Evo ga. I krenuli su, da, ovo je najnovija staza, najnoviji početak. Možete primetiti da je staza kombinacija staza Virto Crne Gore i Virto Hrvatske. Evo za sada, vidio sam ispao jedan vozač sada, vidjeli ste ovde na pregibu staze ispao je jedan vozač, a dobro, to je, dešava se, tako, u ovim našim Virto trkama, Kliker kupa SFRV, dešava se naravno da vozači izlete sa staze, jer daju sve od sebe, što se kaže, pa samim tim dolazi i do proklizavanja. Vidite, ovo je jedno zanimljivo mesto, evo vidite, da, znači tu se neko od vozača se zaglavio i bilo je mala pomoć prijatelja, pa ga je malo pogurao sa staze, pogurao ga da nastavi sa samom trkom. Kao što znate sami, ove naše staze su u početku bile dizajnirane da izgledaju kao, jel tako, republičke granice, a i tako smo vozili u prvoj sezoni Kliker kupa SFRV. Sjetite se, ako pratite Vitoslovensku radioteleviziju, da je nedavno okačena cela prva sezona Kliker kupa SFRV, tako da eto možete pogledati svih 6 trka koje su vožene u prvoj sezoni. No, da se mi vratimo dalje. Kao što vidite, trka ide svojom brzinom, svojom akcija je, jel tako, neprestana. Vozači se pretiču, došli smo do toga da je lift izgleda postao mnogo bolji, da, i kažu inženjeri da ovog puta će biti znatno manje proklizanja na samom liftu. Evo, vidjeli ste jedno nezgodno mesto na stazi, gde izgleda dolazi do malo većeg zagušenja, pa vozači malo više tu se zaglave, jel? Ali eto i dalje, oni voze punom brzinom, točak uz točak, kliker uz kliker. Imamo 5 kamera na ovoj stazi, znači 5 kamera koje prate ceo događaj, što je naravno mnogo dobro i naravno poboljšava, nadam se, vaš užitak. Dok gledate samu trku, slobodno možete da ostavite neki komentar, možete da, jel tako, stisnete neki like ili kako već to ide, ne bi vam bilo zapoveđeno. Znate da Vitoslaviji sve to mnogo znači. Kao što znate, imamo 24 vozača, 6 Virto Republika sa po 4 takmičara. U dosadašnjem nastupu za sada je bio najbolji vozač Virto Bosne i Hercegovine, a vidjet ćemo šta će se dešavati dalje. Što se tiče naših vozača, da najbolji je bio Nebojša Savić, kao što rekao, iz Virto Bosne i Hercegovine, a ekipno je bila najbolja ekipa Virto Hrvatske. No, ima vremena do kraja, pa ćemo vidjeti šta će se dešavati sa rezultatima. Kao što znate, tu je 12 trka, mi smo trenutno na trećoj. Kao što rekao, ona se vozi u baru u Virto Crnoj Gori. Eto, ono drugo mesto nezgodno na samoj stazi, kao što smo rekli, znači baš pred ulazak na sam lift, gde dolazi do čestog zagušenja na stazi. Ovo je bilo sad jedna, da kažemo, kolona vozača koja se progurala i probila dalje. Po svim izgledima ovo je za sada
najsavršenija staza od svih koji smo imali do sada. Režija, jel? To, onaj poziv. Halo? Halo, druže Šipka. Da, u programu smo, eto, kao što vidite, trka se odvija. Pa ne, nisam mislio da je sad ovo savršeno, da prethodne staze nisu bile dobre, nego jednostavno dešavalo se da je tu prethodni sad. Dobro, druže Šipka. Da, pazit ću, naravno. Da, naravno, sve što Vitosloveni napravi, to je sve savršeno. Da, potpuno se slažem. Da, izvinjam se. Dobro, sve najbolje želim. Dobro, ovo je bio drug Šipka iz Vitoslovenske službe bezbednosti, a tu je uvek neko, tako da nam, da kažemo, skrene pažnju ako se kaže nešto neprimereno. No, da se mi vratimo našoj trci. Evo videli sada brzi prolaz vozača Virto-Slovenije i Virto-Hrvatske, projurili su pored naših kamera i nastavio samo vozač Virto-Slovenije, vozač Virto-Hrvatske je ostao zaguljen trenutno. Naravno, kadar ka zastavi, mogli ste primetiti da Virto Tito, kao što je i kao što smo već navikli, tako Virto Tito nas prati i nadgleda celu trku. Virto Tito je, što bi se rekla, naša Virto-slovenska veštačka inteligencija, odnosno Virto Tito je i više od toga i, kao što znate, Virto Tito je u svakom domaćinstvu i na svakom mestu da se nalazi Virto-Sloveni. Što bi se kaže, gde su Virto-Sloveni, tu je Virto Tito i obrnuto. Trka ide i dalje svojim tokom, to je dobro. Mogu da primetim značajan broj vozača na samoj stazi, tako da rekao bih da je većina tu, da nisu poispadali sa staze, što je i više nego dobro, zar ne? To je uvek obećavajuće kad ima više vozača na terenu. Op. To je taj lift. Znatno poboljšan, sve je bolje nego ranije, to je sjajno, u svakom pogledu, jel tako, svaki put sve više napredujemo, to je moto nas Virto-Slovena, da uspevamo da nadogledimo i ono što je dobro, da učinimo još boljim, jer nema granica za Virto-Slovene i za naš, da kažemo, napredak. Ovo je jedan dobar kadar, evo vidite, vozači prolaze, guraju se, malo ima guranja, ali to je sve u okviru sporta, znači nema nikakve zle namere, nego jednostavno se svi trude da postignu što bolji rezultat, naravno. Ipak, u ovoj sezoni, kao što znate, uveli smo bodovanje za razliku od prve sezone koja je bila revijalnog karaktera, tako da sada vozači se stvarno trude da budu što bolji. Kad kažem vozači, naravno mislim i vozača i muškog i ženskog pola, jer tako svaka ekipa ima mešovite takmičare i muškarce i žene. Idemo. Ovo je bio gužvanjac, gužva. Sjajno. To je velika brzina, teško je ispratiti zapravo uopšte ko tu preuzima vođstvo, pa samim tim trke su ograničene na vremenski period, eto, ne meri se po broju krugova, nego određeni vremenski period i onda kada on istekne, naravno ko je stigao do kraja, stigao je, tako će se najbolje vidjeti. No, da vidimo šta rade naši vozači, kako se snalaze, za sada im ide jako dobro, jedna fenomenalna staza. Da, stvarno je, moram priznam, baš dobro i vrlo rado bih pohvalio sve naše inženjere, naše majstore, sve ljude koji su se bavili izgradnjom same ove staze. Jasna stvar da same staze i sam Clicker Cup izazivaju veliko interesovanje. Evo, koliko sam čuo, bilo je veliko nadmetanje za svih svetskih agencija.
za prenos, televizijski prenos prava, jel tako, na Clicker Cup SFRV i polako postaje popularniji od same Formule 1 i od nekih sličnih formata, što je za nas Svitoslovene velika stvar, zar ne? I sad trenutno nalazimo otprilike na polovini trke, otprilike će trajati još nekih 10 minuta, toliko je predviđeno u samoj organizaciji. Naravno, tu je Savez Clicker Cup SFRV koji se bavi svim tim tehničkim detaljima i tim tehničkim pitanjima. Za one koji vole malo, da kažemo, drugačiji format, tu su i klikeri bez granica. Eto, vožene su i 3 trke u klikerima bez granica. Kao što znate, klikeri bez granica idu svakog drugog četvrtka u mesecu, dok, Clicker Cup SFRV se vozi svakog posljednjeg četvrtka u mesecu. U međuvremenu, ponedeljkom, naravno, možete pratite Vrt dnevnik koji vodi, doajen našeg novinarstva, gospodin Božidar Boža Horvat. Veliko ime vitoslovenskog novinarstva i vitoslovenske reči. Ovamo sad kamera koja se nalazi tačno na izlazu iz lifta. Ovo je kamera koja je desno. Imate kameru koja je na ulazu u lift, naravno sa suprotne strane. I jedna kamera koja je otprilike baš na samom ulazu u lift. I 5. kamera je, što bi se reklo, mobilna kamera koja prati naše vozače. Trka se dalje vodi nesmanjenom žestinom, to ide, svaka im čast, to su naši, bi se reklo, pravi gladijatori. Opa, lift se ubrzao sada, kao što znate, dešava se na svakoj trci da u nekom trenutku, ne znamo tačno u kom, obično, da se lift malo ubrza i onda dolazi do, što bi se reklo, malo nekih ispadanja, ali to je sve samo zato da bi se postigla veća dinamika u trci, veće uzbuđenje, što zbog vozača, naravno, ali i zbog svih nas koji pratimo ovaj događaj, jel' tako? Da vidimo, malo su se smirili, tu su, dobro je. Da, uhvatili smo trenutno kadar kad nije bilo nikog u ovom delu staze, evo vidite, znači neko stane, nekoga pogura, tako je to sve u sportu, što bi voleli da kažu ovi u fudbalu, lopte okrugla, isto tako i klikeri su okrugli, jel te, naši bolidi su vrlo okrugli i naravno kad ima kruženja, ima i kretanja. Vidimo ko je sada ovde. Ne vidim ko se zaglavio. Šteta, možda malo dalje kamera, ali dobro, da su bliže teško bi možda ispratili celu trku. Što se tiče samih kamera, tu eksperimentišu naši tehničari da postave što bolje kamere na što bolje pozicije i svaki put unaprede nešto da bude možda preglednije. Vi naravno, ako imate neki predlog, slobodno ostavite komentar. Vitoslavija uvek se trudi da postigne sve nešto bolje, da unapredi, jel' tako, ono što gledamo. Vitoslovenska radiotelevizija pre svega je tu zbog vas, Vitoslovena i Vitoslovenki, naravno. Ne znam da li ste zadovoljni ovim lepim vremenom, evo krenulo je proleće, to je uvek sjajna stvar, tako da proleće, kad krene proleće, krenu se da ključaju svi, jel' te, sokovi i da svi budemo, dobro sad, da, sokovi. Da vidimo šta se sad ovde dešava. Ovo je bila ljuta trka dva vozača.
čini mi se da su bili to vozači Virto Bosne i Hercegovine i Virto Hrvatske na trenutak. Naravno, publika koja je imala sreće da prisustvuje samoj trci je eto u prvim redovima i gleda šta se dešava. Možete primetiti i neke članove publike koji se nalaze sa strane same staze, mada su tu i naravno vozila hitne pomoći, safety car i svi ostali koji su tu u slučaju vatrogasci, naravno u slučaju da dođe do nekih problema, ali naravno nadamo se da neće i da će sve proći kako treba. Kliker Kup, SFRV i sami klikeri bez granica postižu sve veću gledanost i trenutno su rekorderi što se tiče gledanosti na Virtuslovenskoj radioteleviziji. Naravno, sve ostale formate koje Virtuslovenska radiotelevizija ima, Kliker Kup i Klikeri bez granica trenutno postižu najveću gledanost, što nas naravno sve veoma raduje. Ovo je miran kadar, ali tu su upravo bili vozač Virto Slovenije i Virto Crne Gore. Toliko brzo prođu da čak ne stignem da kažem njihova imena. Vidite, vozači, čak 3 vozača Virto Srbije se zaglavilo na jednom mestu. Moraće izgleda pričekaju da se smiluje neko od kolega i da ih malo pogura, da se vrate u trku. Sledeća trka, Kliker Kupa SFRV, treba da se vozi u, koliko mi se čini, u Virto Srbiji i to će biti trka u Novom Sadu. Eto, sledeća trka nam je u Novom Sadu, tako da vidjet ćemo se za mesec dana u Virto Srbiji u Novom Sadu. Staza se priprema već uveliko, tako da ne sumnjam da će biti spremna do samog održavanja trke. Znači, posljednji četvrtak u aprilu, Novi Sad. Da se mi vratimo na bar, da vidimo kako će se ovde završiti trka. Polako se privodi kraju, znači vozimo poslednje krugove. Vidjet ćemo šta će se desiti na samoj rang listi, da li će neko ugroziti Nebojšu Savića i njegov trenutno najbolji rezultat. On je, kao što znate, ako se sećate, uspeo u prethodne 2 trke da bude prvi i trenutno ima maksimalan broj poena, ima čak 60 poena iz prethodne 2 trke, pa ćemo vidjeti kako će se snaći ovog puta. Kad sam ga spomenuo, čini se upravo on bio zaglavio sada na onom pregibu. Tako da, živo me zanima, eto, kako će do kraja to proći i da li će ga neko ugroziti, tako, da li će neko napasti njegovu prvu poziciju. Naravno, svašta može se desiti, ima još 9 trka pred nama. Kao što znate, 12 trka se vozi u ovoj godini, svakog meseca po jedna. Tako da što se tiče rezultata, svašta možemo da očekujemo. Ekipa Virto Hrvatske je bila prva što se tiče ekipnih rezultata u prethodne 2 trke. Pa eto, vidjet ćemo šta će se desiti i sa ekipnim zbirom. Naravno, kao što pretpostavljate, poeni se dele tako što za prvo mesto se dobija 30 poena, drugo mesto je 25, pa ide na dole sve do nekog 12. mesta, posle toga nema poena. A naravno, što se tiče ekipnih rezultata, sabiraju se poeni svih takmičara, tako, ekipni poeni. Pa naravno, pa se tako dobiju ekipni poeni. Vidjet ćemo još. Biće uzbudljivo do 12. trke, vidjeti kako će se šta dešavati. Kladionice imaju različite kvote, tako, i za vozače i za Virto Republike. Ako ćemo vidjeti još do kraja ove godine šta se dešava. Videli ste u uglu ekran sa Virto Titom. Naravno,
nema Virtoslavije bez Virtu Tita, je tako? I nema Virtu Tita bez nas. Mi smo svi tu jedni za druge. A ovo su poslednji trenuci trke koliko mogu da vidim. Polako mi javljaju iz režije da se bližimo samom kraju. Evo, vozači, ako je moguće, voze još i brže, ne bi li postavili rezultat. Aha, evo, malo promene na stazi, da, dobili smo, da kažemo, tunel bez krova, ali nema krov samo zato da bismo mi bolje videli kako oni prolaze kroz, evo vidite, ovo je ovde prolaz. Naravno, taj prolaz označava i sam završetak, to će biti naravno i završetak same trke. Još uvek se vozi, ali čini mi se da ovo je već bukvalno poslednji minut, poslednje sekunde same trke. A neki su se zaglavili, vidite, baš na samom početku tunela. Možda bude nezgodno, moglo bi neke vozače da košta njihovih poena ako ostanu zaglavljeni na tom mestu. Eto, male greške dovode do, jel te, veliki problema. Videli ste naravno i našu bušilicu koja pokreće ceo tunel, jer nema, bez dobre bušilice nema dobrog udarca. Sada vidimo i poslednje vozače da stignu do kraja. Evo, možete primetiti da se polako pakuju, jer da je to otprilike to, koliko mi se čini da. Gorčelo Petrović je pobedio u ovoj trci. Vidite, Nebojša Savić je prvi, za njim ide Gorčelo Petrović, kao drugi Petar Pavlović je treći. Evo vidite ostatak rezultata. I na kraju Virto Crna Gora ima 113 poena, Virto Bosna i Hercegovina 101, Virto Hrvatska 85. Za njim ide Virto Srbija, pa Virto Slovenija i na kraju Virto Makedonija sa trenutno najmanjim brojem poena. Nadam se da ste uživali u ovoj trci. Ja vam želim sve najbolje. Mi se vidimo eto već za neke 2 nedelje na Klikerima bez granica. Želim vam ugodno veče. Moje ime je Josip Đorđević, ovo je prvi program Slovenske radio televizije i naravno Kliker Kup SFRV. Ono što mogu da vam kažem je da pritisnete like, share i subscribe ili što bi se reklo kod nas volim, podeli i pretplatite se. Želim vam sve najbolje. Laku noć.